Ja, ovo ne uopšte ne ide na dobro, braćo, ovo. Ja, majko, milo, ovo su, brate, već $230. Možda zažalim za ovo ili ne, ali odlučio sam da otvorim najskuplje kutije na Hellcase-u. Ovih 10 kutija bi trebalo da izađe negde oko $4000. Ako mene pitate, nije baš i najbolja odluka, ali za vašu zabavu odlučio sam to da uradim i da vidimo da li ćemo napraviti neki profit. Vi naravno, ukoliko ste novi, bacite like, komentarišite, uđite na Discord, sve što treba. Ponovili smo milion puta to, bacite neku podršku za brata. U opis ovog klipa imate Hellcase kod, promo kod REMA koji vam daje 0,7 centi da otvorite neku kutiju, kao i 10% depozit bonusa, tako da ako hoćete da podržite kanal, a i mene, obavezno klik tamo, ulogujte se samo preko Steama, meni puno znači. Ali, da ne dužimo mnogo, jer braćo moja, vreme je za otvaranje najskuplje kutije na Hellcase-u, možemo da pređemo lagano. Ups, sad je dosta bolje. Malo sam se malo, znaš, brate. E pa ovako, ljudi moji, ne znam šta vam kažem, ovo je najskuplja kutija koja je koštala $450, sad je 396. Nemojte, mislim, ovo ja radim za vašu zabavu, sve skinove koje sam dobio i to prodavao sam na kraju da bi skupio $4300. Mnogo više nego što je trebalo, mislio sam treba 4,5, ali s obzirom da je na popustu, odlučio sam da otvorim. Naravno, nagrade u ovoj kutiji su prebolesne, tako da mi ćemo otvoriti 10. Vidjet ćemo šta će da izađe na kraju, koliko će da bude i šta je, kako će sve da se, znači, nije mi, brate, sve jedno, iskreno da kliknem da otvaram ovo, ali možemo lagano da krenemo sa prvom. Sa prvom kutijom $400 nije malo, ali da vidimo šta će da kaže prva kutija. Možete nešto dobro, brate, samo nemoj da su neka sranja skine. Šta je ovo, Pantera Omka? Koliko košta Pantera Omka, druži? $166, ja, ovo ne uopšte ne ide na dobro, braćo, uopšte ne ide na dobro. Dobro. Idemo dalje. Nadam se da ste spremni, jer ovo je, znači, ovo je haos, brate. Već prva kutija, uopšte mi se ne sviđa kako je prošla, ali nema veze. Ajmo dalje. Molim te nešto dobro. Stani tu, nemoj na Simov. A Simov nije skup. Mislim da smo u ozbiljnom problemu, brate, već smo nekih $400 u minusu. Ja ne mogu da verujem, brate, znači, kliknem i vidim, znači, stane pored noža koji bih volao da imam, ali daje mi, brate, ovaj field test Battlescarred Pantera, razumeš, ono, molim te, samo me ispoštujte sad. Ajmo, treća kutija, da vidimo šta će da da. Molim te, nož neki hipnotik, i ovo je stopo. Ne znam cene skinove, ali s obzirom da koliko noževa ima i Deagle, na kraju da, Factory New, razumeš, $167, jo, majko mila, ovo su, brate, već $230 u džubre. $230 u džubre. Znači, tri kutije, a uopšte mi se ne sviđa kako ide za sad, da budem realan. Tako da moram malo da... To je bilo za sreću. To je bilo za sreću, jer sad će da bude dobar skin. Molim te, brate, ne! Nehaj ovo da mi daješ, brate, 6 kutija imam da otvorim, a u takvom sam problemu, brate, Peta kutija će da bude srećna, jel da? Sigurno će peta kutija da bude srećna, znači nema šanse da mi peta kutija izbuši. Nema šanse, znači otvaram najskuplje kutije, neće valjda i pet... Pa kako ovo, brate? Kako ovo? 3 puta za redom! Oooo...
Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa, brate, za mene. Katastrofa za mene. Sve skinove koje sam čuvao, koje sam prodavao, brate, da se nakupi, da mogu da otvorim sve ovo na kraju. Mislim, svako sam trebalo da otvorim za kontent. Ali, brate, ovo nije kontent, ovo je samo gubljenje iz kutije u kutiju. Ajmo dalje. Containment Bridge, to može da bude skupo, crveni, zeleni skin. Zašto se barem ne razumem u skinove koliko košta, da se ne nadam uopšte, brate. Jo, majku, znači ja do sada... O, šta ti uradi, brate? Šta ti uradi kutije, pogotovo kad skupljaš ono, dosta dugo da otvoriš ovo i na kraju ti da džubre. Da ti džubre! Ajmo. Ovo je šesta ili sedma, koja kutija, ne znam ni ja, brate. Stani tu! Case Hardened, ovo može da bude skupo. Ovo, Case Hardened, znam da može da bude skupo. Ja ne mogu da verujem šta je ovo. Ali molim te igrice, ne igrice, molim te sajt, nije ovo igrica, brate. Jo. Mogu još tri kutije da otvorim, znači otvorio sam 7. Otvorio sam 7 i dobio sam džubre. Dobio sam džubre. Jo, vidi, ovo je Battles card, ovo se vidi da je Battles card, brate. A u braću, kom smo mi problemu, a? Ako mi verujete, nisam u životu očekivao ovako nešto. U životu očekivao ovako nešto nisam. Mislio sam, okej, skupa kutija, brate, ispoštovat će me nešto, ništa mi nije dalo, brate. Ništa. Ja ne mogu da verujem. Ni jedna do sad nije bila profit. Ni jedna do sad nije bila profit. Sad će ova da bude. Stani, nadam Bajonet! Pređi desno samo, brate. Pređi desno. Ovde smo bili najbliže da dođemo do profita i ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Šta mi imamo ovo? Ovo nismo izvukli iz ove kutije. Nebitno, ajde. Ovo sve. Znači, čak i nije iz ove kutije. $2,400. No items are matching this criteria. Daj mi upgrade! Hoću da $5,000 da odem. Na sve što sam izgubio. Kako nema upgrade? Imaju doti, nema. Oh my god. Oh my god. 2400, znači u minusu sam. Pa jedno $2,000. $2,000 minus. $2,000. $2,000.